Ove godine smo upisali 91 prvaka. Imamo četiri odeljenja. Od četiri odeljenja, jedno odeljenje je celodnevna nastava, a tri odeljenja su redovna nastava. Moram da kažem da smo imali veliki broj prijavljenih učenika za celodnevnu nastavu, ali pošto smo dobili saglasnost za uvođenje samo jednog odeljenja, našli smo način kako da nekako nadomestimo i izađemo u susret roditeljima i njihovoj potrebi da deca duži vremenski period borave u školi, jer su oni zaposleni. Tako da imamo i produženi boravak i obogaćeni jednosmenski rad koji će pokriti taj deo vremena i deca će tako biti u školi na sigurnom. Imamo dve učionice za celodnevnu nastavu koje su opremljene još prethodnih školskih godina, a ove školske godine smo dobili kompletno nov nameštaj za sve učionice, znači klupe, stolice, table i cela škola je okrečena. Sve učionice su pripremljene kako za prvake, tako i za ostale učenike. A ima li izdvojeno odeljenje u Perucu prvaka? U Perucu imamo tri prvaka. Lepo. Šta ti se dopada? Kako je učionica? Lepo. Jesi li sjećaš što polaziš u školu? Da. Kako se ti zoveš? Anđela. Anđela, kako ti se dopada? Lepo. Jesi li bila nestrpljiva da kreneš u školu? Da. Imaš li nekog od drugara koga poznaješ? Imam Saru Janković. Kako se ti zoveš? Tara. Kako ti se sviđa za sada učionica? Lepo je. Učiteljice, kako se čini? Lepe su. Jedva čekam da pođem prvi dan škole. Petra, kako ti se sviđa u školi? Lepo je. Lepo. Ima li nekog koga poznaješ ovdje? Pa ima. A šta bi volio prvo da učiš, da naučiš? Da učim da čitam. Kako ti se sviđalo kao u školi za sada? Pa super. Jesi li uzbuđen? Da. Ima li nekih drugara koje znaš? Da.